strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobro večer, poštovani gledaoci, sledi još jedno izdanje emisije Strogo lokalno. Ja sam Slobodan Stanković, a mi danas govorimo o bolesti 21. veka, dijabetes. Alarmantan podatak je da na svaki 6 sekundi jedna osoba od posledica ove bolesti izgubi život. Sa nama večeras predsednik Dijabetološkog saveza Srbije Aleksandar Opačić, dobrodošao. Ove godine pažnja je posvećena ženama koje boluju od ove bolesti, ali i ženama koje su u povećenom riziku od dijabetesa. Hajmo na samom početku da se osvrnemo upravo na žene koje su negde u povećenom riziku od oboljevanja od ove bolesti. Pa kao što ste naveli, generalna kampanja IDF globala jeste ove godine žene i dijabetes. Sa tim u vezi želimo da negde pokažemo da podjednako oboljevaju i muškarci i žene i da jednostavno je dijabetes upravo bolest koja, ajde da kažemo, ne bira i zahvata sve slojeve stanovništva, od onih najmlađih pa do onih najstarijih. I generalno time doprinosi naš loš način generalno vođenja naših života. Često slušamo da je tu ishrana jedan od glavnih uzročnika i to jeste tačno. Nezdravo se hranimo i mislim da će svako da se složi sa mnom da jednostavno ne pazimo baš uvek šta jedemo. I mi negde kao Dijabetološki savez Srbije se zalažemo za to da smete sebi nekada priuštite to zadovoljstvo i pojedete možda nešto masnije, kaloričnije, ali da to bude jednostavno umjereno, da to ne bude svaki dan, nego neka bude jednom, eventualno do dva puta nedeljno. Svakako jedan od glavnih razloga zašto je dijabetes u konstantnom porastu jeste fizička neaktivnost. Ljudi su prestali jednostavno da razmišljaju na taj način koliko fizička aktivnost doprinosi opštem zdravlju organizma, ne samo u prevenciji dijabetesa, ali sigurno značajan podatak jeste da 30 minuta dnevno bavljanja fizičkom aktivnošću smanjuje rizik od nastupanja dijabetesa tipa 2 za čak 50%. I kada iznesemo taj podatak, generalno mislim da bi svi trebali da stavimo prst na čelo i da se zapitamo da li zaista mi nemamo dnevno 30 minuta da uradimo nešto za sebe, za svoje zdravlje, za svoj organizam. Smatram da generalno svi imaju tih 30 minuta dnevno, ako ne i više, da se posvete nekoj fizičkoj aktivnošću i generalno ne mora to da bude uvek sport, jer ljudi se odmah nalaze neka opravdanja za bavljanje fizičkom aktivnošću. To može da bude i lagana šetnja, ali minimum 5 km. To može da bude pospremanje stana, kuće, sređivanje bašte, što da ne. Sve to spada u neki vid fizičke aktivnosti. Naravno da poroci i ostale stvari poput cigareta, alkohola doprinose upravo o tome da budete u što većem riziku da dijabetes nastupi, a ako jednostavno pokušate da vodite, da kažemo, zdrav način života pod čega smatram što je moguće bez poroka i zdrava ishrana i uključimo fizičku aktivnost od minimum 30 minuta dnevno, vi smanjujete rizik od nastupanja dijabetesa tipa 2 za čak 80%. Kad govorimo o podacima, s obzirom da imamo situaciju da većina nas i ne zna nekada da boluje od dijabetesa, kakvi su podaci danas? Koliko ljudi u Srbiji boluje od ove bolesti? Pa prema poslednjim podacima preko 700.000 boluje od dijabetesa i ta brojka se konstantno povećava. Smatra se da svaka deseta osoba ima dijabetes i dijabetes je nažalost postala epidemija. Izneli ste podatak da na svakih 6 sekundi jedna osoba u svetu umre od posljedice dijabetesa, ali isto tako na 6 sekundi dve osobe obole od dijabetesa. Ono što predviđa IDF i neke prognoze, statistike, jeste da će do 2040. godine na svetu biti preko 630 miliona osoba koji boluju od dijabetesa. Ta brojka danas iznosi 423 miliona, što je svakako ozbiljna brojka, ali kada pogledate samo za 20 godina, taj broj će se uvećati za trećinu još. To su podaci koji treba da nas zaista zabrinu. Mi generalno sve što radimo, radimo da bi se taj nivo edukacije, ali i prevencije podigao na što više nivo. U samom uvodu smo spomenuli da je ove godine akcenat na ženama i dijabetesu i tim povodom
se u celom svetu danas na neki način, na najrazličitiji u stvari načine, pokušava da se pokaže da sa dijabetesom može apsolutno kvalitetno da se živi. I, na primer, u Srbiji imamo jako puno dobrih, kvalitetnih primjera žena koje su uspešne u, da li tome, u svojim poslovima, da li što su ostvarene majke, jednostavno imaju dijabetes, sa njim se odlično nose, žive apsolutno normalno, čak mi često znamo da kažemo da pojedine osobe sa dijabetesom žive kvalitetnije od zdravih ljudi. Mislim da su među ugroženima i trudnice, ako se ne varam. Pa svakako da jesu. Ono na čemu pokušavamo da damo akcenat jeste da su to rizičnije trudnoće kada majka ima dijabetes. Tu se javljaju i problemi kada su žene u pitanju, naravno diskriminacija koja je prisutna, nažalost, u našem društvu. Opet, skrenuću samo malo sa teme zašto se javlja diskriminacija, pa upravo zbog nedovoljnog broja edukacija i prevencije. Mi moramo da edukujemo naše stanovništvo da osobe koje imaju dijabetes ne bi dolazile u situaciju da budu diskriminisane. Imaju problema pri zapošljavanju, nerazumevanju okoline. To su sve neki problemi na kojima mi pokušavamo i konstantno radimo. Pokušavamo da ukažemo da jednostavno, kao što kažem, osobe sa dijabetesom mogu apsolutno sve da rade. Koliko su verovatnoće da ako je otac deteta imao, odnosno ima dijabetes, da će i to dete naslediti tu bolest? Pa rizik je, procenjuje se, oko 40%. Dok je zanimljivo da ukoliko majka ima dijabetes, mnogo je manji rizik da dete dobije dijabetes. Dakle, više vuče očeve gene. Kako prepoznati uopšte, kada posumnjati da neko boluje od dijabetesa? Ako zdrav čovek nema tu predispoziciju da oseti, koji su to simptomi koji mu možda upućuju ga na to da je jedan od potencijalnih osoba sa dijabetesom? Pa generalno glavni ti uzročnici i ono što bi svako mogao sam da primeti jeste učestalo mokrenje, takođe odmah je povezana i učestala žeđ, konstantno su vam suva usta, konstantno pijete vodu, ali nikako da kažem da je to dovoljno, stalno vam organizam traži još vode. Može da se desi i konstantan umor koji mnogi zanemaruju i prepisuju ga poslu i nekim drugim činiocima, u stvari njima je možda povišen šećer i zbog toga su konstantno pod umorom. Dakle, može da se jave još pojedini simptomi, ali ovo je nešto najučestalije. Povećeno mokrenje, učestala žeđ. Koja god bolest da je u pitanju, kada saopštimo to pacijentu ili osobi, taj period prilagođavanja na to kako živeti dalje sa tom bolešću je izuzetno težak. I ti si sam jedan od onih koji se susreo sa ovom bolešću i dalje živiš sasvim normalno. Pa mi prosto reci, da li je u narednom periodu potrebno raditi više na edukaciji novootkrivenih osoba sa dijabetesom? Pa generalno je potrebno raditi istom merom i sa ljudima koji žive sa dijabetesom 10-20, naravno da možemo, eto, da kažemo da neka malo veća pažnja ipak mora da bude upućena na novo otkrivena, ali vi ukoliko dobro edukujete osobu koja već neki niz godina, ne moramo uopšte da licitiramo koji je to broj godina, živi sa dijabetesom, ako je vi dobro edukujete, ona će samim tim edukovati recimo svoju okolinu, pa će i ti novo otkriveni naći se u situaciji da ipak neko pored njih može da im pomogne, da ih posavetuje. Jeste teško i svako ko kaže da je drugačije, mislim da neće reći istinu ako kaže da nije doživao šok kada je saznao da boluje od dijabetesa ili neke druge bolesti, ali večeras govorimo o dijabetesu. Generalno je, mislim, šok pre svega prihvatiti činjenicu da vi bolujete od neizlečive bolesti. To kada vam neko kaže nije prijatno nikako, ali nije lako prihvatiti. Svakako da postoji period prihvatanja toga. Ni ja kada sam saznao pre 20 godina da bolujem od dijabetesa, nisam to prihvatio odmah posle 10, 15, 20 dana. I meni je trebalo više godina da jednostavno dovedem sebe, svoj organizam, svoje stanje, svesti i svoj um na taj nivo da generalno prihvatim činjenicu da imam dijabetes, ok, ajde da vidim sada šta ja sve mogu da uradim sa tim dijabetesom.
Mogu da kažem da je bilo teških trenutaka za, pre svega, moju porodicu, za moje bližnje, naravno i za mene, ali kada pogledam pre 20 godina, ja nisam imao, recimo, internet, nisam mogao toliko da se edukujem, nisu postojala udruženja u koje bi ja otišao i tamo saznao nešto više od ljudi koji, recimo, imaju dijabetes 5, 10, 15, 20 godina, koji su prošli mnoge situacije, koji mogu da me posavetuju šta da radim u tim situacijama, kako da se ponašam, kako, na primjer, da odredim dozu. Da, ok, ja sam imao samo pomoć lekara koja, nažalost, smatram da ni danas ne može baš lekar u 15-20 minuta koliko vam posveti jednom, recimo, mesečno ili jednom u 3 meseca, da to nije dovoljno za bolest kakva je dijabetes. Činjenica je, recimo, da osoba koja ima dijabetes na dnevnom nivou donese 80% više odluka od zdrave osobe. Jer vi morate da preračunate koliko insulina treba da date, šta ćete da pojedete, konstantno da merite glikemiju u krvi, da vidite u kojim situacijama vam je koliki šećer. Dakle, jedna jako kompleksna bolest koju mora da se posveti mnogo pažnje. Ali isto tako, ja sam uspeo da tu bolest na neki način preobratim u svoju korist. Da me ona ne sputava ni u čemu, iako ruku na srce, jeste me u nekim situacijama sputavala, ali to samo zato što sam ja tako dozvolio. Onog momenta kada sam ja sebe edukovao, kada sam ja video da u principu sa dijabetesom može potpuno kvalitetno da se živi, mislim da su tada počele neke stvari da mi se dešavaju u životu za koje nisam verovao da će mi se ikada dešavati i čak danas mogu slobodno da kažem da mislim da ne bih bio ovde gde sam i ne bih sve to uradio u toj meri da nije bilo dijabetesa. Ne smemo da postanemo robovi bolesti, to je neka glavna poruka, nego već moramo da dovedemo tu bolest na to stanje, da pokušamo da iz nje izvučemo nešto. Samokontrola je jedan od najboljih mogućih načina da se kontroliše sama bolest kod osoba sa dijabetesom. Šta ona podrazumeva i koliko negde oduzima vremena u toku jednog dana svakome ko se susreo sa ovom bolešću? Pa, svakako da jeste samokontrola jedan od najbitnijih faktora da bi vam šećer i uopšte glikoregulacija bila u normali, što svi želimo, naravno. Oduzima u početku verovatno jako puno vremena. Ali posle nekog vremena to vam pređe u rutinu. Kao što neko ustane ujutru, umije se i opere zube, meni je isto tako postala rutina da kada ustanem izmerim šećer, dam insulin, pa idem dalje da radim šta treba da radim. Tako da to vremenom vi se saživite sa time i prosto uopšte ne gledate više na to kao neku, ne znam koliko, obavezu koja vam oduzima ne znam koliko vremena. Generalno jeste samokontrola jako bitna, a s druge strane ima jedna zanimljiva stvar oko te samokontrole. Prosto vas natera da brže sazrite i da budete jednostavno u odnosu na možda vaše vršnjake mnogo zreliji i da se mnogo drugačije ophodite kasnije prema životu. Da gledate na život nekim drugim očima, da ne gledate samo da li su bitne neke materijalne stvari, nego jednostavno da shvatite možda i suštinu života. Šta je ono što je najbitnije i da ono što smo čuli jako puno puta, floskulu čuvenu, zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jedan. Koliko danas dijabetes košta? Nažalost, moramo da se osvrnemo i na te troškove koje dijabetes zahteva. Često možemo čuti osobe sa dijabetesom, kako u određenom trenutku kažu, nemamo dovoljno tračica. Da li je to i osnovni trošak i šta sve još moramo da platimo kada je dijabetes u pitanju? Pa generalno, ono što evo mogu sada da kažem javno, ajde i ljudima da negde skrenem pažnju na to, insulin, na primjer, to mnoge zanima, da li mi kupujemo insulin? Ne, mi insulin dobijamo preko socijalno, preko države, preko recepata i nemamo trošak kupovine insulina. S druge strane, dobijamo i tračice od države, međutim, naravno, tu je konstantna, ajde da kažemo, ta neka borba, jer jednostavno uvek nam treba još. I da bi vi vršili dobru samokontrolu o kojoj smo malo pre govorili, vi u toku jednog dana morate bar jedno 7 do 10 puta da izmerite taj šećer. Jer pravilo je da ga izmerite pre obroka, da vidite kolika je visina glikemije u vašoj krvi, da znate da li treba da date koliko insulina. Nakon obroka, posle recimo 2 sata, bi opet trebalo da izmerite šećer, da vidite
Da li ste vi dobro iskontrolisali taj obrok i kako se uopšte ponaša vaš organizam kada jedete određenu hranu? Dešavaju se situacije da ista hrana može kod dve osobe koje imaju dijabetes potpuno drugačije da se odrazi. Kod nekog će da podigne šećer, kod nekog će ostati možda u normali. Dakle, svako je, da negde kažem, organizam za sebe. Ono na što svi treba da obrate pažnju jesu ugljeni hidrati, to su u stvari šećeri. Dolazimo često u zabludu da samo slatko ne sme da se jede, pa nije istina. I negde nama osobama sa dijabetesom kašika brašna jednako je kašika šećera. Ugljeni hidrati su bitni, ugljeni hidrati su u stvari šećeri. Sve što sadrži ugljene hidrate će vam povisiti nivo šećera u krvi. Da se vratim na to koliko košta, teško je dati precizan odgovor. Ali ako vi dobijate od države 100 tračica mesečno, to znači da vama su neophodne bar recimo još jedna do dve kutije. Da bi imali tu dobru, konstantnu samokontrolu i da biste vi znali u pravom trenutku gde ste i šta ste. Da ne kažem ako se desi recimo možda neka prehlada, neki grip kod osobe koja ima dijabetes, u tim situacijama osobe sa dijabetesom koji inače im je loši imunni sistem i skloni su recimo nekim bolestima, tada se organizmom dešavaju razne stvari i šećeri, kako mi to žargonski znamo da kažemo, skaču sami od sebe, tada morate mnogo više puta u toku jednog dana da proverite šećer da biste znali gde ste i da li treba da date još insulina, ne treba. Tako da na nekom mesečnom nivou sigurno minimum treba da izdvojite možda još bar 5-6 hiljada, da ne kažem da postoji razni neki suplementi koji su svakako dobri da ih koriste osobe sa dijabetesom, od vitamina, minerala koji bi trebali da budu zastupljeni u svakodnevnoj upotrebi, a opet imamo i taj trošak kako već želimo da se zdravo hranimo, znamo da danas nije baš jeftino zdravo se hraniti. Kada govorimo negde o bolestima koje prete osobama sa dijabetesom, kao glavne bolesti se navode i slepilo, i kardiovaskularne i bubrežna oboljenja, imamo i amputacije. Koliko to zapravo plaši osobu sa dijabetesom i da li uopšte osoba sa dijabetesom treba o tome da razmišlja? Pa svakako da treba, jer kod nekih ljudi koji imaju dijabetes, oni jednostavno nisu svesni svoje bolesti, zato što dijabetes kao dijabetes ne boli. I to je, koliko je to s jedne strane, ajde da kažemo, dobro jer vas ništa ne boli, osim što znate da unutra imate bolest koja je neizlečiva. S druge strane, mislim da moramo da probudimo svest koliko je to ozbiljna i kompleksna bolest, iako ne boli. Ukoliko ne vodite računa o dijabetesu, odnosno da vam šećer bude u normali, dolazite u stvarno rizične situacije gde upravo ono što ste naveli može da se dese, da dođe do slepila, do amputacije nogu pa i ostalih udova, da dođe do bubrežne insuficijencije, da prestanu da rade bubrezi, kardiovaskularno oboljenje zato što dešava se da se začepe krvni sudovi, pa čak i zubi i dijabetes je prosto, ja to nekako i kad pričam sa ljudima, volim negde i plastično, tako je možda i najbolje da im se objasni, je negde u sredini vašeg organizma. I on se zaista može da se, ako se ne vodi računa, da se razgrana na celo telo. Zato mi pokušavamo stvarno da negde čak i prikazujemo slike šta može da se desi ukoliko ne vodite računa o dijabetesu, to jesu strašne, zaista strašne slike i nikako prijatne za videlo, ali jednostavno kod nekih ljudi drugačije ne možemo da probudimo tu svest koliko je to ozbiljna bolest i koliko treba da se povede računa o toj bolesti. Ja kažem, priča se o dijabetesu uglavnom 14. novembra ili par dana pre, par dana posle, a mi živimo sa dijabetesom 365 dana godišnje. Mi moramo svaki dan da pričamo o dijabetesu. Jednostavno je to takva bolest, čuli smo i da se ne ponavljamo po ko zna koji put, koliko osoba ima u Srbiji, u svetu koji imaju dijabetes i koliko se to širi. I uz sve naše napore i dalje imamo negde čak i malo gorak ukus u ustima, što sve je veći broj edukacija, a statistika je sve poražavajuća. Znači moramo nešto da uradimo po tom pitanju, ali svi zajedno. Ne samo osobe koje imaju dijabetes, već i zdravi ljudi da se uključe koliko je to moguće, pre svega o njima se danas sutra radi. Možda o njihovoj deci, nekom bližnjem, kada ste poslednji put otišli u dom zdravlja i proverili komplet krvnu sliku. To pitanje kada postavite recimo grupi od 20 ljudi, možda će vam se javiti jedan do
dve osobe. Koja će reći, evo ja. Ovi ostali, jo, stvarno, nisam jako dugo. Zašto? Da li se danas dijabetes javlja kod osoba mlađe populacije ili kod starijih? Kao što sam rekao, dijabetes više ne bira. Da li ste mladi, koliko godina uopšte imate, jednostavno, tip 1 je genetski, uglavnom, predispozicija za tip 1. Tip 2, nekada su od tipa 2 oboljevali uglavnom starije osobe. Jer tip 2 insulin nezavistan i tu otprilike pankreas i dalje funkcioniše, ali ne izlučuje dovoljnu količinu insulina. Dakle, da to negde plastično približimo, njemu je smanjena funkcija. Potrošio se jedan deo pankreasa zbog stila života, ni zbog čega drugog. Zbog mnogobrojnih stresnih situacija, stres je jedan od, može da bude jedan od okidača za dijabetes tip 2, takođe loša ishrana, suviše masne hrane, brze hrane, fizička neaktivnost, kada sve to pomešate, možda čak ako imate problema sa nekim srodnim bolestima, to može da bude rizik od nastupanja dijabetesa, na primjer, ukoliko imate povišen krvni pritisak, morali bi da budete konstantno na oprezu kako se hranite i da što češće proveravate svoju krvnu sliku. Kažem opet, mislim da bi svako mogao pre svega da izdvoji 30 minuta dnevno za fizičku aktivnost, ali isto tako i da imate redovne preglede za komplet krvnu sliku, izvadite, izdvojite sat, dva vremena koliko treba jednom u 6 meseci, proverite komplet krvnu sliku, vidjet ćete gde ste i šta ste. Često zbog te nedovoljne edukacije samih osoba sa dijabetesom nailazimo to da se one zapravo skrivaju, stide svoje bolesti, pa i taj insulin ne žele na javnim mestima, na poslu, pa su često diskriminisani na poslu. Što je potrebno sa takvim osobama raditi? Pa, generalno, kako sa njima, tako i sa okolinom, opet se nekako ne mogu da odvojim edukaciju ljudi koji imaju dijabetes i isto tako rad na prevenciji osoba koje nemaju. Jednostavno su povezane te dve stvari. Povezane su iz prostog razloga što vi dobrom preventivom osoba koje nemaju, nećete možda sutra kada se zadesite u društvu osobe sa dijabetesom nekim svojim komentarom, koji možda i ne mora da bude zlonameran, ali će diskriminisati na neki način osobu koja ima dijabetes. Ja isto volim da navodim primjer, jer mislim da je ljudima tako najlakše da shvate neke situacije koje se dešavaju. Recimo, ukoliko vi se pojavite na nekom rođendanu, proslavi, nebitno je, i kažete javno da imate dijabetes, automatski dolazite u situaciju da se ispred vas odjednom skloni sve što je slatko ili otprilike odjednom ispred vas nema hrane. I onda automatski osoba koja možda nije dobro edukovana o dijabetesu dolazi u situaciju da bude diskriminisana, jer odjednom kreću pogledi ka njoj razne prirode, da li sažaljevanje, da li komentari razni, ona se u toj situaciji ne osjeća prijatno, plaši se možda da priča o tome, nije dovoljno, kažem opet, edukovana da bi ispričala kakva je situacija i da ona može to sve da pojede, jer ima insulin i zna kako će da iskontroliše i koliko će jedinica da da za to što će da pojede. I onda dolazimo u situaciju koju da osoba se oseti ugroženom, diskriminisanom i da sledeći put kad ode na proslavu, ona prećuti da ima dijabetes. Da ne bi došla u tu situaciju, što je naravno pogrešno. Ako imate dobro edukovanu osobu, meni se ta situacija desila xy puta, ja se nikad nisam osetio ugroženim, niti diskriminisanim. Zato što sam ja onda uzeo i rekao, ajde sad vratite sve to na stol. I sad svi ti koji su pogledali, jo, šta, kako moja baka, deka ima, ok, dođite ovamo, ja izvršim edukaciju na slavi, na rođendanu, tih 10 ljudi, ja ih naučim nešto novo, objasnim im da mogu da pojedem i recimo nešto slatko, ali da za to ja moram da dam insulin i znam koliko je to jedinica. Da mogu da pojedem i ovo i ono i da nema potrebe da se to sklanja. I praktično, ono što kažem, okrenem celu tu situaciju u svoju korist. Ali da bi okrenuli tu situaciju u svoju korist i da bi edukovali sad recimo još tih 10 ljudi koliko se nađe u toj situaciji, vi morate da budete dobro edukovani. Pre svega sebe da dobro edukujete. Da bi mogli dalje da širite tu svest o dijabetesu. Dijabetološki savez Srbije sprovodi niz aktivnosti, niz akcija, kako je edukativnih, tako i onih kreativnih, sportskih i tako dalje. Negde približavamo se i kraju godine, ti si odnedavno na mestu predsednika Dijabetološkog saveza Srbije. Ono što je negde tvoj zadatak, tvoja misija u narednoj godini ili da kažem u narednim godinama, na što će se akcenat stavljati kada je u pitanju jedna, da kažemo, nevladina organizacija kakva je Dijabetološki savez Srbije? Pa, generalno,
da me neko ne shvati pogrešno, ali akcenat Saveza, pogotovo i ove godine, bio na mladima. I verovatno će se na tome i zasnivati. Zašto? Zato što kod mladih ljudi upravo imamo tu energiju koja je neophodna da bi probudili nešto u ovom društvu. Imamo tu volju, želju da prikažemo jako puno mladih, sposobnih ljudi koji imaju dijabetes i sa njim žive potpuno normalno, kažem opet, neki žive kvalitetnije nego zdrave osobe. Velika je žal kada vidite osobu koja ima dijabetes, recimo, ili neku drugu bolest, ali u njoj ima toliko života da napravi jedne fantastične stvari od sebe i da li svog posla, da li na privatnom planu, nebitno je. Ja uvek kažem, imam prijatelje, imam drugara koji ima dijabetes preko 15 godina, ima 3 zdrava sina. To je neverovatan uspeh, to ne može da se meri ni sa čim. On trči maraton, mislim, čovjek koji ima dijabetes, igra fudbal, radi, sve stiže. Ima 3 sina kod kuće. Neverovatno bogatstvo. Imamo ljude koji su, recimo, izabrani da pričaju u Evropskom parlamentu u Briselu u ime svih osoba koji imaju dijabetes u Evropi. Fenomenalna stvar. Sa 21 godinom, recimo, Uroš Bogdanović, koji je deo našeg saveza, je pričao u Briselu u Evropskom parlamentu. S druge strane imamo jako puno, evo baš žena koje imaju dijabetes i napravile su revoluciju, ako mogu da kažem, što se tiče te bolesti, angažovanja u mnogobrojnim akcijama, davanja sebe 200%. Opet, s druge strane, mi smo volonterski savez. Svi ljudi koji rade nešto za dobrobit ovog društva, da se raširi ta svest o dijabetesu, rade to čistog srca. Samo iz te želje da nešto promenimo, odnosno ne nešto, nego da koliko je moguće olakšamo ljudima koji imaju dijabetes, isto tako da pomognemo onima da, koji nemaju dijabetes, da ne dođu u tu situaciju. Akcenat je zato ove godine jako puno stavljen na mlade. Mi se bavimo svim starosnim grupama. Potpunu pažnju posvećujemo i onim starijim osobama koji imaju dijabetes i uopšte starijem stanovništvu, jer kažem, radimo i sa ljudima koji imaju dijabetes i sa onima koji žele da nauče nešto novo. Ove godine smo sproveli 3 kampa za dečicu koja imaju dijabetes. Za njih je to neverovatno iskustvo. Da se nađu na jednom mestu da još je 20-30 njihovih drugara, da uče o svojoj bolesti od ljudi koji imaju recimo 20-30 godina, koji su im na neki način već sad idoli. Da saznaju neka nova iskustva, saznanje, da se socijalizuju, mislim da je to jedan jako dobar put kojim mi idemo. Takođe, ono što evo mogu sada da najavim u decembru, u Staroj Pazovi će biti kamp za mlade lidere u dijabetesu. To je grupa od 18 do 30 godina osoba koje imaju dijabetes i od kojih mi želimo da napravimo na neki način srpske young lidere ili ti da budu ambasadori dijabetesa. Da oni preuzmu tu ulogu da u svojim okruženju, u svojim gradovima govore svakodnevno o dijabetesu, da motivišu ostale i da im približe šta je i kako se živi sa dijabetesom. Kakva je danas vaša poruka kada govorimo o ovoj bolesti, mislim na sve vas iz Dijabetološkog saveza Srbije? Pa ima ih više i jako je teško odlučiti se za onu, ajde da kažem jednu i da kažemo da je to prava. Svakako da iz jednog ugla ne smemo da dopustimo da budemo robovi bolesti, pogotovo bolesti kakva je dijabetes, da moramo da gledamo da nam je data prilika da je sve u našim rukama. Da jednostavno vi možete da držite dijabetes pod kontrolom i da živite apsolutno normalno. Da o dijabetesu mora da se priča svakodnevno, ne samo kada je 14. novembar. I jednostavno, ja ono što volim da kažem, dijabetes zaista ne sme ni u čemu da vas sputava, već pokušajte da dovedete sebe, da vas on motiviše i da pokažete ljudima zašto ste sve sposobni, predodređeni kako god. A poruka za, na primjer, ljude koji neće da prihvate dijabetes, koji jednostavno odbijaju bilo kakvu edukaciju, bilo šta da učine po tom pitanju, odbijaju recimo terapiju, za njih bih, možda će biti surovo ovo što ću da kažem, ali njih bih nazvao sebičnim. Jako sebičnim ljudima, iz kog razloga? Iz prostog razloga što razmišljaju samo o sebi. Ne razmišljaju o svojim bližnjima, ne razmišljaju o svojoj porodici i danas, sutra, ne daj Bože, kada dođu u situaciju da imaju neku tešku komplikaciju, ti bližnji će i dalje biti pored njih,
a oni će se možda tada tek probuditi i biti svesni šta su radili, a tada će već biti, nažalost, kasno za neke stvari i danas već imaju priliku da promene nešto u svojoj glavi, nešto u svom životu, da na kraju krajeva bude lepše njima, ali samim tim i ljudima koji ih vole. Hvala na gostovanju. Poštovani slušalci, ne zaboravite da dijabetes nije sprint, već maraton. To je posao koji se radi 24 sata dnevno i uz ovu poruku mi odjavljujemo ovu emisiju. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... 31. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.